Ne znam da li da se kao deklarišem kao neki fantom. Ovi čovjek mi je srušio čitav koncept. Pa dajde, nemoj da se lažemo, nismo mi ne znam kakvi sad umetnici, pevači, mislim, mi prodajemo pivo po pubovima. Toliko je bilo nekih odluka koje su me istrošile i stvarno sam bio već počeo da se pitam u kolikom sam ja problemu. Napisaću ti hronologiju svojih lutanja, rekao mi je Milan kada smo dogovarali ovaj razgovor. Na listu gostiju stavila sam ga kao pevač, međutim, on sada nije ni to. Valjevac, Milan Đukić je po formalnom obrazovanju inženjer saobraćaja, ali ima vrlo malo iskustva u struci. Mnogo više radio je u prodaji i sada digitalnom marketingu. Pandemija je potpuno preokrenula njegov život i zvala sam ga da razgovaramo upravo o tome. Usput pokušat ćemo da dokučimo da li on kviter kako za sebe kaže. Ja sam Aleksandra Petrovski, vi pratite Fusnota podcast, samo zarad oznale. Zdravo Milane. Zdravo Aleksandra. Dobrodošao i ovako za dobrodošlicu odmah da te pitam, ko si u suštini ti? Odmah najteže pitanje, verovatno to svi kažu kad čuju to tvoje prvo pitanje. I s obzirom na razlog poziva svih nas, takozvanih multipotencijalista ili kako ćemo već na kraju zaključiti da li jesmo ili nismo. Ne znam da li da se kao deklarišem kao neki fantom, pošto zaista čita život pokušavam da shvatim ko sam, ali negde kad se sve oduzme, ono što je zvanje i neke titule ili ono čime se trenutno bavim u životu, ne znam, definitivno smatram za sebe da sam neko ko je onako iskren i radoznao. I očigledno zbog toga imam problem sa fokusom i definisanjem samog sebe. Ali negde mislim da ljudi to prepoznaju i oni me tako u stvari opisuju. Da sam veseo, elokventan i iskren. To je ono što ljudi često komentarišu. I to je sad onako, imamo potpuno širu sliku o tebi. A ja volim da pitam ljude onako, kako funkcioniš na dnevnom nivou, pa između ostalog me zanima bez čega to ne može da prođe ni jedan tvoj dan, što ti inako ispuni dan? Definitivno ne mogu u trenutnoj situaciji da kažem da imam neki balans. U principu ono što mi ispuni dan u smislu da se osjećam rasterećeno je kada završim najveći deo posla, jer sam trenutno u nekoj fazi stabilizacije ovoga čime se sada bavim i onda definitivno kad uspem da sve svoje taskove rešim, to je ono što me umiri i onda može bilo šta sa mnom da se radi, može da mi se komanduje na koje god mesto da ide i da radi nešto što bilo ko želim, ali definitivno žudeo sam za tim da imam više slobodnog vremena, da li ću ga provesti sa partnerom, da li sa prijateljima, jednostavno nekako sam tokom godina i zbog takve kombinacije više poslova sve više stekao potrebu da provodim vreme koje je, ono što kažu ljudi, bleja, ali u stvari nije to bleja, to treba svakom čoveku da malo negde skloni fokus sa posla, sa obaveze, sa odgovornosti i to je ono što valjda i tražim sve vreme i što pretpostavljam i većina ljudi traži, da ima malo vremena gde odmara mozak i taj mozak u stvari, to vreme u stvari će sigurno dovesti do nekih novih ideja ili lakših rešenja. Tako da ne treba dozvoliti da nas definitivno posao uzme i danju i noću. Ja sam često to sebi dozvoljavao. Da, posebno noću. Moram da ti kažem kad si spomenuo koncept, pošto si ti odavno na spisku mojih gostiju, i onda sam, kada smo se čuli sada povodom ovog gostovanja, onda sam pomislila, rekao, ovi čovjek mi je srušio čitav koncept, a ne dovezuje se na to što si rekao da nekada damo sebi oduška i da se malo opustimo. Ti si jedno vreme, nekako si najprepoznatljiviji po tome, bio taj zabavljač uz koga smo se opuštali. Hajde da krenemo recimo od tog dijela pa ćemo doći do toga. Ti si više od 10 godina bio pevač jednog novosadskog klubskog benda. Kako si uskočio to, a posle ćeš mi reći kako si iskočio odatle? Da, pa zapravo sam uskočio baš slučajno. Negde nisam,
kao i za mnoge druge stvari kojima sam se bavio u životu, nisam smatrao da sam dovoljno dobar. Ja nisam, ja često kažem, nisam ja muzičar. Kako nisi muzičar kad si pevao tolike godine? Pa ja ne znam da sviram. Moji drugari, moje kolege, oni su, znaju da sviraju instrument, oni su muzičari. Ja samo pevam jer sam talentovan i to je to. I baš mi se u poslednje vreme dešavalo, tako sretao sam neke kolege iz drugih bendova, kažem je to, ja sam se povukao, pa kako? Pa ja kažem, pa ja nisam muzičar. Daj, molim te, kao ne možeš to tako da kažeš, jer ono, treba i da čuješ šta mi sviramo. Ok, to sve jeste tako, ali ja sam i smatrao da ako ne znam da sviram, ne treba ni da pokušam da s time bavim. I onda sam ja tako peušio u društvu dok smo studirali ispred čuvenog studentskog doma Bajić u Novom Sadu i na toj njegovoj čuvenoj fontani uvek se okupljala studentarija, tako i kad sam ja počeo da studiram i tu je neko čuo kako ja jel pevam. Jer je očigledno bilo i suviše puta ponovljeno i jedan kolega s fakulteta, kasnije drugar i saradnik Bojan je dobio tu informaciju, a on je tražio nekoga da peva uz njega i tako sam ja krenuo. Međutim, vrlo brzo sam ponovo dobio taj strah. Naravno, nijedna nova avantura ne može tek tako da krene i da se razvije i sad sam ja došao i sad ja pevam, ja sam super, ja sam najbolji. Naravno, to ne ide tako, niti je išlo tako ni jednoj stvari koju sam probao. I vrlo brzo sam ja rekao, ipak ovo nije za mene. Mislim da ovde treba, ti si mi čak i u pripremi spomenula i tačno si prepoznala o čemu se radi, treba da uložim dodatni napor da bih bio bolji. A meni je nekako sve što sam započinjao išlo samo od sebe do tog momenta, jel, kad treba da se uloži dodatni napor da napreduješ. I onda sam se posle par meseci povukao bez problema nekih, kao da će mi to sad nešto faliti, jer zapravo nisam ni mislio da ću to nekada radim. I u stvari on bio samo dovoljno uporan i verovao u to da ipak ja treba time da se bavim i ubeđivao me i vratio sam se i u stvari je bilo da sve bolje i bolje. Malo smo se obojica potrudili oko tog nekog koncipiranja čitave ekipe i traženja tezgi, jel? I vrlo brzo je to došlo na neki ozbiljniji nivo da nas je onako obuzelo i potrajalo. Više od 2000 nastupa kasnije. Pa da, definitivno imali smo, evo sad kad pogledam, mi smo svirali 200 i nešto dana godišnje. Tako da to je onako prilično angažovanje u smislu i toga koliko nisi na nekom drugom mestu. Da. I proba i svega ostalog. Apsolutno, da, to nisam ni računao. Da. Što je otprilike skoro jednako kao i dobro, naravno na početku tog neke stabilizacije čitavog tima i formiranja generalno celog repertoara koji je neki kor, neka playlista, bilo je mnogo intenzivnije probanje, vežbanje, naravno kasnije kad već dođu po 3-4 svirke sedmično onda se baš i nema vremena za probu, ali naravno čim se javi potreba za širenjem repertoara ili nekim željama ljudi za koje treba da se odradi neki vikend, onda ajde, zakazuj probu, skide novo, vežbaj. Ali recimo da smo trošili 2-3 sata u studiju nedeljno, uz naravno odlazak do tamo i povratak, tako da opet nedeljno moraš potrošiti 4-5 sati bar na to. I putovanje na nastupe i odlazak kući i sve to. Ja sam često govorio kad budu izmislili teleport, da, bit će mi sve mnogo, mnogo lakše. Da. I meni to mi jedino fali u životu. To mi jedino fali u životu. Da, budem da, nije problem, možemo svuda, možemo sve, ali ja mogu samo da se... Mada sam razmišljala, da li bih više volila da mogu da se teleportujem ili da mogu da se kloniram. Pa, da, bilo je i tih momenata. Šta bi ti više volila? Pa zavisi u kom trenutku, da. Definitivno zavisi od toga da li sam se i suviše umorio i da li sam se i suviše umorio od tog jedne stvari kojom se bavim. I onda je to u stvari, verovatno, taj moment kad poželim da se kloniram, to je bilo onda, ok, ovo više ne radim, sad ne radim nešto drugo. Ali definitivno bi mi teleport stvar značio ako neko može da poradi. Ako može da se javi, da ostavi u komentaru. Da. Ja sam kao da razmišljala, kao da li bih onda imala, ako se kloniram, da li bih imala
istovetno iskustvo nekako, znaš, to je onda ovaj, pa, ono što da, se čovjek čini ljudima. Tek sad, da, tek sad kada si rekla, u stvari vidim da sam razmišljao i o tome, a mislio sam kao, ne, to mi je onako kao palo na pamet, samo prošlo kroz glavu, u stvari sam malo dublje razmišljao o tome, da, kao što, kakav će onaj biti drugi, da li će biti isto dovoljno posvećen, da li će on u stvari stvarno, ili moram da stojim da dežuram i pored njega, ono, znaš, ovaj, da, tako da vrlo sam brzo odustao te ideje. Kada smo kod posvećenosti, ti nisi, iako si jesti od rane mladosti, od školovanja, osnovnog i tako dalje, posvećen muzici i drugim vrstama umetnosti javnog nastupa, ali ti nekako si onako ideš na prirodni talent, bukvalno, jer si kasnije vežbao glas i okej. Okay, jesam, svakako, naravno, došli su momenti kada ne može sve na talenat. Mi smo u nekom momentu kao bend odlučili da, e, kao, ajde sad mi snimimo nešto, da nešto iza nas ostane i da kao idemo mi na tu estradu, jel? Vrlo brzo smo shvatili da estrada nije za nas, pošto, ovaj, mislim da, ne, da me bilo ko ne razume pogrešno, ovaj, jednostavno, očigledno u našoj ekipi nismo ranije mislili da ćemo ceo život time da se bavimo i svi su završili neki fakultet, pa su kao prvo krenuli tim putem, ali je, ovo je super jer realno, eto, zovu nas ljudi, imamo puno posla, pa ćemo da radimo i to. Nikome to nije bilo primarno zanimanje i onda je bilo i logično da ne uspemo na estradi. Ona zahteva opet potpunu posvećenost i, ovaj, i negde i prisustvo u raznim promotivnim i ne znam s kakvim sve formatima. Tako da samo smo zapravo, eto, snimili par singlova za koje sam ja morao da idem da malo učim da pevam. Mislim, ovo je bilo bukvalno na talenat i na ono što su mi kolege koje znaju da sviraju za razliku od mene sugerisale. Tako da sam pohađao i časove i onako uvek smo bili, e, ajde, okej, najbolja je ova profesorka, to košta toliko, idemo tamo. Tako isto i mnogo ranije kad sam negde pokazao talenat za glumu, smatrao sam da, ok, treba da idem da učim neke stvari, to sigurno imaju neka pravila. I nekako sam to uvek radio uz sugestije nastavnika, profesora, nikad me niko nije terao, nisam imao ni forsiranje u kući od strane roditelja, niti bilo kakvu podršku ili ovaj kočnicu, već jednostavno tako, ok, u školi je nastavnica Mira iz Srpskog prepoznala da dete treba da ide tamo i rekla, dete, idi tamo. I ja sam išao tamo, kažem, dobro, rekla nastavnica Mira i to je ok. I meni tamo bilo super. Dve, tri godine sam pohađao tu neku privatnu školicu glume kod Katarine Vićentijević u Valjevu i onda posle, već u srednjoj školi, prve dve godine totalno nisam pokazao inicijativu da ja nastavim time da se bavim, jer sam upisao tehničku školu, tamo nema ni dramski studio, nema dramska sekcija, to tamo ne postoji, ništa, ok, bavimo se školom i ostalim dečijim zanimacijama, jel? Međutim, u trećoj godini srednje škole organizovan je jedan lep koncept, nekakav festival predstava između svih srednjih škola u Valjevu, gde je profesorka Milka Erić u tehničkoj školi imala onako jedan boost da napravi dobru ekipu i da to zaliči na nešto. I onda sam se ja pojavio kao neko ko se već školovao za to, mislim, školovao. I onda smo nas dvoje zajedno dve godine vodili tu sekciju i Boga mi, ozbiljno se pripremali ekipu za ta dva nastupa i tokom te dve godine. I stvarno je to bilo prelepo iskustvo, s obzirom da danas kad vratim film unazad koje sve od dece učestvovao u tome, vidim da svi su imali nekakav benefit od toga. Sad recimo često pogledam šta radi jedan momak koji je bio, na primer, bio drugi srednje ili možda čak i prvi kad sam ja bio četvrti i bio jako sitan i sećam se kako je na premijeri u sceni gde treba da plače, glumi nekog dečaka u nekakvom zabačenom delu, da li Sankt Peterburga ili tako nešto, on je zaplakao na sceni, dete koje ima 15-16 godina, nije glumac, prvi put ima glumačko iskustvo, plače u momentu kad treba da plače, jel? I on je tada bio, recimo, upisao neku školu za neki zanat, neki smer nekakvog zanata. I danas taj momak drži privatnu firmu,
za proizvodnju kamena, za uređivanje ne znam čega sve, sam vodi marketing, sam radi prodaju, ima tim od 15-20 ljudi i kontaktirao sam ga kad sam video neku reklamu njegove firme, nemao mi kontakt. I ja vidim da je on, i to mi je sam prokomentarisao, kao iz toga neke stvari naučio da u stvari on može mnogo više nego što je možda mislio ili što mu je neko sugerisao u tom periodu, ovaj, i čak i svi drugi iz te cele ekipe su danas neki ljudi koji ne bave se glumom, ali su onako izdvajaju se tom nekom elokvencijom i načinom komunikacije, očigledno su uspeli da dođu do malo boljih uslova za sebe. To je baš lepo čuti, da? I nekada moj utisak da možda ti nastavnici i profesori, ljudi koji su u formalnom sistemu obrazovanja, ili se bar oni tako ponašaju, ali nemaju dovoljno koliko oni dovoljno svest koliko utica imaju. Utiču i mogu nekim svojim postupcima da promene nešto ili da probude neko kod nekoga, da. Definitivno, ja sam u tom periodu bio uključen, osim te sekcije, naravno, automatski i u sva druga dešavanja, kad je ono, dan škole, Savindan i to je, ajde Milane, čitaj ovaj govor ili ne znam, najavljuju ovo. Iz toga nekako ja nisam u startu bio svestan kako to svi ti ljudi koji vide mene na toj nekakvoj maloj sceni, kako oni to doživljavaju. Dok mi jednom prilikom veroučitelj, kod kojeg ja čak nisam pohađao veronauku, nešto je kasnije uvedena, nisam imao tu obavezu, ali sam ga znao sa tih javnih skupova u školi, dok on jednom nije prokomentarisao meni i drugarici kako mi nismo u stvari svesni koliko smo drugačiji i koliko to u stvari ne može bilo ko da radi, i poklonio nekakvu knjigu gde je rekao pročitajte ovo da osvestite. Tako da neki očigledno jesu svesni, neki manje definitivno. I zašto onda nisi na kraju upisao, iako si se pripremao, zašto na kraju nisi upisao FDU, nego si otišao na FTN? Pa nisam hteo da bere maline. A misliš da oni koji su, Boga mi ja znam, neki koji su vrlo, vrlo uspešni. Ne radi se uopšte o tome, nego se radi upravo... O tom letu, da. Da, upravo se radi o tom letu i možda narednom letu kad ne bi prošao. Znaš, ono kao kako većina glumaca priča, pa nisam iz prvog puta, ja sam iz drugog, ja sam iz trećeg i tako dalje, a ja sam taj lik koji se plaši neuspeha, jel, i koji definitivno misli nije dovoljno dobar svemu što treba da počne da radi. I onda sam ja, pošto su moji roditelji veoma rano se odselili iz grada na selo i počeli da se bave tako uzgojem voća, povrća, životinja i ostalo što seljani u Valjevskom kraju rade. I to je onako, moj osjećaj je bio da to mene čeka ako ja ne odem na fakultet, jel? Naravno. A to si doživljavao kao neku kaznu na neki način? Pa ne kaznu doživljavao sam to kao ukidanje prilike da ja budem nešto drugo. Odnosno izostanak prilike da ja budem nešto drugo. Jer ja sam njih posmatrao kao nekoga ko, hajde da kažem, uvek mi bilo žao kako njihov život trenutno izgleda. Iako sam bio dete, imao sam mnogo stvari da prigovorim za to što se neko seli iz grada u selo, i sad što sam ja stariji razumem to više, naravno da nisam to razumio kad sam imao 14 godina i kad ja preko letnjeg raspusta idem da berem maline ili kupi nečega god da je sezona, sad sa 36 ja bi da odem na taj plac i da ga malo sredim i da tamo provedem što više vremena, i to je verovatno poznato sada i tebi i mnogima naših godina. I sad ja kažem da je ta zemlja i to imanje neko bogatstvo koje nije svako u prilici da ima, samo ga treba doživeti na pravi način i iskoristiti. I sada sam u potpunosti u konfrontaciji sa tim njihovim osjećajem od tada. Međutim, naravno da je to meni kao detetu predstavljalo problem, nekome ko tek dobija priliku da nešto novo nauči, i onda mi je bilo onako zaista strašno da ja ako ne upišem Fakultet dramskih umetnosti, čitavu godinu zapravo provedem tu, jer bi zapravo bilo glupo i od mene ružno da ja ne budem te cele godine na tom selu i pomognem njima, s obzirom da su tamo sami i da
nije to baš bilo, nije to seosko imanje gde čitava porodica živi pa ima sva mehanizacija pa njih 15 radi tako, nego se ono što sam ja govorio, njih vas dvoje se slomisli tamo, jel, treba neko tamo da bude da pomogne. Ove, međutim, ja sam ipak imao želju da pobegnem iz Valjeva i ovaj, i opet kažem, što sam stariji sam se češće ide malo do Valjeva. Nekako su se i tu u kraju stvari sredile, nedavno sam se vidio s nekim komšijama koji su sad ono, bili su mi drugari iz detinjstva i su imali nekakve svoje puteve i sad su odrasli ljudi, ovaj, i vidim da su onako kvalitetni ljudi i zbog toga mi se sve češće malo ovaj, boravi tamo koji dan. Definitivno sam odlučio da bukvalno iz tog razloga, kada sećam se situacije, bili smo na nekakvom okružnom takmičenju u recitovanju, ovaj, s obzirom da smo imali opštinsku smotru i tu sam kao bio jedan od 8 pobednika i to je bila interesantna situacija, pošto 20 godina, čini mi se, niko van gimnazije nije bio u tih 7 pobednika koliko ide na opštinskoj smotri. Te godine su proširili za jednog, pošto već njih 7 je trebalo da pobedi, pa su bacili 8. jer je bilo bez veze da ne bude i taj 8. odnosno ja. I ovaj, vraćali smo se sa tog okružnog takmičenja i moja profesorka koja me spremala za takmičenje mi kaže, idi, sedi s Katarinom, znate se dobro, bio si kod nje u školi, rekla je žena, spremaćete za akademiju, moraš da ideš. Ja kažem, ali ne želim da idem. Dobro, idi priča s Katarinom. Ok, Katarina i ja tako u autobusu od Mionice do Valjeva sedimo i pričamo i ona kaže, ali stvarno je, znam te toliko godina, uvek jesi pokazivao talenat i bio si od boljih u grupi, a što nećeš? Ja bukvalno to kažem. Neću, kada će da ostanem da berem maline, ja želim nešto drugo za sebe. I tako ja odlučim da upišem fakultet tehničkih nauka, jer ne znam, neko od drugara je rekao, e, to su telekomunikacije, pošto sam ja taj smer ovaj, na saobraćenom odseku, kao to će da se razvija, mu rekao, ma da, šta se polaže na prijemnom, matematika, super, ja polagam matematiku u trećem srednje, pa nema veze, ajde spremit ću. I 12 dana pred prijemni, ovaj, sednem sa profesorkom da spremam matematiku i spremim taman da budem drugi ispod crte za budžet. Pa sam upisao na samofinansiranje, ali definitivno to bila moja odluka, samo eto daj bilo šta. Nije da me interesovao poštanski saobraćaj, telekomunikacije kao branša, kao delatnost, nego ajde idem kao neki tehnički fakultet, što je logično, i ovaj, daj da se što pre spremim pa da ja idem tamo. Hvala Bogu, starija sestra je već bila u Novom Sadu, ona je 7 godina starija od mene i studirala je u Novom Sadu, pa je bila logična odluka da i ja idem u Novi Sad, iako je u tom periodu nekako mnogo više Valjevaca išlo u Beograd. Bliže je i lakše je vratiti se kući vikendom po hranu i tako dalje i sve ostalo, ali eto, mi namo je bilo. Ja ne vjerujem ja da samo zbog toga, dobro, ajde. Da. Definitivno je odlazak na studije uz njeno prisustvo meni mnogo, mnogo olakšao život u Novom Sadu i to je jedna od stvari koja je mnogo uticala na to kako ću se ja u Novom Sadu snaći i šta ću ja po Novom Sadu u stvari napraviti od kontakata i tako dalje. S obzirom da nisam bio sam i nisam bio obavezan da kući spremam i ostalo, bukvalno kao da mi je mama tu, jer 7 godina u tom periodu nije uopšte mala razlika, imao sam njenu potpunu podršku i dobio slobodu da ja istražujem. I tako sam u stvari, ja vrlo brzo upoznao mnogo ljudi sa fakulteta i to je onako, mi u društvu kažemo, luda neka sreća, jer smo maltene u krajem prve godine se skupilo društvo od 12-13 momaka koji dan danas imaju Viber grupu i čujemo se svaki dan. I čim je neki vikend da može što više nas da se skupi, skupi se. I to je ono što sam već spomenuo, što je meni falilo kad sam ja kasnije počeo da radim vikendom, pa i kad sam kombinovao dva posla, što ne mogu njih da vidim toliko često, a oni se druže. I onda sam imao utisak kako se ja udaljavam od te ekipe, kako ja više nemam iste razgovore, iste doživljaje, iste anegdote sa njima, pa sam ja stalno, pa sam počeo da tražim u stvari izlaz i to je možda jedan od razloga što sam toliko lutao, pa kao ajde upišem ovo, pa ajde upišem ovo, pa daj da uložim u ono, ne bih li ja našao u stvari jednu stvar kojom ću da se bavim i da imam to slobodno vreme kad se družim s tim mojim drugarima. Ali eto, taj period pre fakulteta i početkom fakulteta definitivno je onako bio
ne znam, odluke su bile malo donešene na brzinu. Da. Bila je naravno već krajem prve godine fakulteta tema odustajanja, jer kao kakav je ovo fakultet, šta je ovo, i onda mi je tetka koja je profesor u poljoprivrednoj školi, evo baš ove godine ide u penziju, rekla, vidi Mićo Panić, šta ti misli da to lako? Mislim, nije lako, sine, ali svi su ga završili i ti ćeš završiti, samo sedi i uči. Neka ti je rekla. Kao šta ti nije jasno. Jel si prvo išao kod nje kad si posle 10 godina diplomirao? Pa ne mogu da tvrdim, da, ne sećam se, ali mislim da sam vrlo brzo otišao kući jer pokojna baka je u stvari nas i onako i izdržavala i poslala na studije i sestru i mene i mlađu sestru, tetkinu ćerku, da? I eto, svi troje smo ispoštovali tu njenu želju da završimo te neke velike škole, nju je to bilo jako bitno i rekla, doneste slobodno te diplome, ovde okačim kući, nosam po komšiluku ako vama ne trebaju. E, ali da ne bude da si ti bio zgubidan u Novom Sadu, ti si uredno radio i čini mi se da je onako nekako to što si bio, da kažem, hajde kažem, trgovac, jako uticalo na te, mislim, formiralo te nekako kasnije za dalje. Pa jeste, eto, dalo ti jednu novu veštinu koja je vrlo značajna. Apsolutno, apsolutno je značajna i apsolutno jeste veština. Već nakon te prve godine boravka u Novom Sadu i tog mog istraživanja i Novog Sada i ljudi i sebe, rođak je ponudio da malo ja počnem kod njega da radim kao trgovac, ima prodavnicu boje lakova, super, kao zaradit ću nešto, to je bilo ono prvo, a kao što da ne, ono kao trgovac možeš sretneš milion ljudi, meni to nešto uvek bilo kao upoznaješ ljude, jer i dan danas mislim da je to baš bitno, i onda sam ja nešto počeo kao po 4 sata dnevno, pa neka vikend produžena smena, međutim to se vrlo brzo pretvorilo kad dođe sezona ta građevinska i kad onda ima gomila nekih krečenja na proleće, fasada na jesen i tako dalje, ajde možemo produžimo smenu celu, pa duže, i ja sam se u stvari tu dobro snalazio, što je više vremena prolazilo, imali smo i dobre rezultate i sve to nekako išlo na nekom, pa da kažem, nekom stabilnom linijom, i na kraju krajeva imao sam neki prihod i dok smo još u stvari bili studenti i celo to moje društvo, ja primim platu i imamo, sad možemo da idemo da se družimo, jel? Mm-hmm. Ali negde komunikacija sa različitim tipovima ljudi u stvari, jer na takvoj poziciji zapravo se dolazi u kontakt i sa, ono što kažu, majstorom, molerom, koji doduše ima raznih profila, raznih karaktera i profila čak edukovanih ljudi, visoko obrazovanih ljudi koji jednostavno dešavalo se, to se dešava i u taksiju, na primer. Kaže čovek, radio sam 25 godina, ne znam, u toj i toj fabrici, ja sam hemijski neki tamo inženjer, nešto, i eto, no, raspala se fabrika, šta se radi, molerišem ili vozim taksi. Tako da, uvek sam bio svestan toga, da imam šta da čujem od bilo koga s kim budem u kontaktu, i na kraju krajeva i neko ko je čitao život moler, sigurno je bio kod raznih ljudi i pričao s njima i može mi prenese nešto što ja nisam bio u prilici ni da čujem ni da vidim. I naravno, tu naučite i da pripazite malo, sećam se jedne situacije kad su ušla neka dvojica ljudi, kupili su nešto, dali su mi novčanicu od 5.000 dinara koja je tek izašla bila, ali možeš i ovo da nam rasitniš, zapravo sam ja završio sa 4678 dinara manje nego što sam trebao da imam kod sebe na kraju dana. I to se naravno desilo, verovatno srećom, vrlo brzo, pošto sam počeo da radim. Pa si odmah naučio lekciju šta ne treba, tako da? Je, da. Kako treba a zapravo trebala mi je ta lekcija. Bio sam veoma onako otvoren prema ljudima i nastavio sam ja to posle mnogo situacija, ne kažem da sam kao tad distancu postavio, niti bih postavio iz ove perspektive, ne mislim da treba biti onako previše obazriv, da se nešto, da teško jako dajemo priliku ljudima, meni se to nije pokazalo kao pravi put, već upravo obrnuto. Dakle, u najvećem broju slučaja kad sam dao nekome priliku i bio srdačan i otvoren i transparentan, dobio sam pozitivan feedback i to je ono što sam spomenuo i to ljudi i kod mene najčešće pohvale, što
što ja tako kažem sve što imam, pa. Kom se svidi, svidi, kom mene ne. Pa da, da. Da, kako je dalje, sad ti si upored u tom trenutku već krenuo da, da muziciraš, odnosno da, da pa da, neposredno, neposredno ovaj, 2-3 godine sam radio i to uz naravno studije koje su išle tempom kojim su mogle da idu ovaj, uz, taj, uz taj posao i iz druge aktivnosti koje su moje, moja želja bile. Ovaj, već 2010. godine sam započeo eto, tu, taj deo karijere. Ovaj, i to se vrlo brzo pretvorilo u, u, onaj, u onaj tempo o kojem smo već govorili. I negde je tu najveći problem bio naći balans koliko dati sebe tokom vikenda, a onda biti odmoran tokom radne sedmice, bez obzira da li sam u nekim periodima trebao da učim ili sam trebao da radim u firmi. Ovaj, s obzirom da sam 3 firme promenio uz pevanje, odnosno 4. Nekako je moj stav bio da ja moram da se maksimalno dam. Jer ti si spomenula na početku, ti si bio zabavljač. Da, moj posao je bio da zabavljam ljude. Jednom prilikom jedan druga rekao koji se i bavio dosta sličnim poslovima i moram da ga spomenem zato što je možda onako i više stvari probao nego ja. I on je rekao jednom, pa dajde nemoj da se lažemo, nismo mi ne znam kakvi sad umetnici, pevači, mislim, mi prodajemo pivo po pubovima. I to je meni ostalo onako urezano, jer da, što mi pravimo bolju atmosferu, to će ljudi popiju više piva i onda će gazda kaže super se dođeti sledeći put. Da, ja bih rekla da prodajete dobar osjećaj, jer upravo to. Mi možemo, ovaj, poredila sam jednog pevača koji ima jedan snimak koji je fantastično otpevan, sve je tačno i fenomenalno. A mnogo takvih snimaka. Ovaj, ali s druge strane ima jedan snimak gde čak i ja koji sam potpuno antisluhista vidim da, da je isfalširao, da je ali, ovaj, ali u tom drugom snimku mu sve verujem. Onako, zato što mi je dao energiju, ja bih uvek da odabrala tu drugu, kao ok, znam ja ako hoću da, da čujem tu pesmu, kako ona tačno zvuči, ja ću da kupim. Ono, mislim, da. Kupit ću taj osjećaj. Ili kupit ću Spotify na kraju. da, zove. A ovde ja otići ću da ga vidim, da, da doživim. Ovo je bio mi jedan gost koji je rekao na koncertima idemo da se njuškamo. Dakle, dobro, da, da. To, je, to sam negde već čuo, da, nešto slično. Ali ovaj, definitivno u tom periodu mi je najteže bilo to da napravim balans, da pričuvam energiju, da budem sposoban da uradim sve što treba u toku 7 dana da se uradi. I sećam se situacije, svirali smo proslavu 8. marta ovaj, u nekom objektu u Novom Sadu gde su došli roditelji od moje koleginice ovaj, pevačice i prvi put su nas slušali, a mi već godinama sad, jel, nastupamo zajedno i drugari smo i znamo se ovaj, sa njenima i mama njena je prokomentarisala, joj, super su ti momci, e, ali neće Đuka još ovako dugo moći ako se bude ovoliko trošio. I onda vrlo brzo nakon toga sam ja, kako mi ona to prenela, počeo razmišljam o tome. Kako ja da se u stvari pričuvam, a da to bude taj lik kojeg ljudi znaju zato što mu veruju, upravo to što si ti rekla, ne zato što peva kao Pavarotti, nego zato što eto, mu veruju i da je, daje nešto iz, ono, maksimum od sebe. Ja onda sam imao stav tu, onda neće biti to. Jednostavno ja ne znam drugačije da radim i okej. Okay. I idem do kraja i naravno da se, odnosno sigurno se dešavalo onda u tim navratima kad sam kombinovao dva posla, da neko primeti da ja nisam u fokusu, da sam preumoran ili tako nešto i, ovaj, i da se da sam možda tamo teže sticao poverenje. Mm-hmm. Iako u recimo situaciji gde sam u firmi koja se bavila izradom softvera ovaj, za IKT sisteme, radio kao prodavac softvera za evidenciju radnog vremena i kontrolu pristupa koji je tim iz firme originalno ovaj, izradio. Ja sam odmah hteo da uložim dalje u edukaciju. Ja sam najpre tražio aha, gde, ja, gde se učio prodaj. Ja sam sad B2B prodavac, mm-hmm. Meni je vrlo jasno kako to što ide. Što drugačije nego da. Tako je, ja više nisam trgovac koji funkcioniše sa raznim jel, ovaj, privatnim licima, majstorima i nekim eventualno
ovaj, komercijalistima, dobavljača i tako, aha, ja se treba komuniciram sa nekim drugim donosiocima odluka, ajde, gde se to uči? I onda ja kao tražim to po internetu i vidim da postoji neki smer, neka privatna akademija, gde se uči prodaje i management prodaje. Ja odaberem taj smer najpre, međutim, ganjajući popust, sam upisao godinu za narednu u školsku godinu, da dobijem ja 200-300 evra popusta, jer nije bilo jeftino školovanje uopšte. Ovaj, bez obzira što sam zarađivao dosta od muzike, imao i taj posao, ovaj, naravno da to što zaradiš od muzike, to se veoma, veoma lako potroši, mislim, koji sve drugo što zaradiš. Ovaj, uvek sam govorio da ono, nije to novac kojim kupiš jahtu pa kao imaš puno para, ne, nego to je novac koji jednostavno imaš malo više i što je normalno, bi tako bismo svi trebali da imamo. Ovaj, tako da sam gledao i taj popust. I, ovaj, i dok sam ja krenuo u tu školsku godinu, ja sam u stvari promenio fokus. Više nisam bio ovaj, prodavac u toj firmi, već sam promenio zanimanje i postao nekakav saobraćeni inženjer koji sam, jel, zvanično sa diplomom, ali u transportnom preduzeću koje se bavi drumskim transportom i prevozom polovnih i novih automobila, što praktično nije moj opis obrazovanja. Ali to je najbliže struci što se ikada ali bio. To je najbliže struci, tako je. Tako je, da. Kao pozicija se zove saobraćeni inženjer, to mi piše u diplomi i kao to, ajde, idem tamo da radim. Ovaj, onda ja kažem, ok, onaj tamo smer što sam ja dogovorio da krenem, ajde ja to promenim, ništa, imate novo i napravimo aneks ugovora, sad ću ja biti uzeti upravljanje projektima, jer meni sad treba neko upravljanje. Ja sad hoću da organizujem rad u firmi, jer to od mene očekuju. I tako da ja jesam uvek imao želju da dam sve od sebe i tamo i tražio načine da ja za to nađem resurse, naučim, neko kaže, pokaže, platit ću, nije problem, daću sve od sebe vikendom da zaradim, da platim, da još naučim, ali ovaj, definitivno sam, kad god sam neku novu edukaciju ovaj, završio, ipak očekivao da ću ja tu stvarno nešto da naučim i da ću ja onda postati to, ali nikad nisam postao to. A zašto? Pa iz prostog razloga što nekako opet nisam smatrao da je to dovoljno, da ja se deklarišem kao ja sam sad ovo. Ne ulazim u to da li je ta edukacija bila dovoljno dobra i da li sam se ja, ne znam, da li sam ja dovoljno bio posvećen tome da duboko razumem, već jednostavno i stvari su se dalje odvijale tako da ja imam potrebu da budem još nešto i da ja još nešto saznam, da bih ja kao zaokružio sliku i mogao kažem, e, ja sad radim to zato što znam i ovo i ovo i ovo i ovo. I to je današnja situacija u stvari, da. A kako si prvo dolazio, ti s jedne strane nekako nemaš problem da uskučiš u nešto novo, a s druge strane nemaš ni problem da kažeš ja imam strah od toga. Da. što je vrlo interesantno, da. Ali da li si uskakao u nove prilike, ono, bežeći od nekih, da kažem uslovno rečeno, bežeći od nekih drugih, to smo spomenuli negde na početku, da sam to, da, pobegao, kao, da. Kad se nešto teško, kad je nešto postaje i teško i tako dalje, da se ti povlačiš. Jesi razmišljao nekada, da si analizirao svoje tako postupke? Definitivno, pa jesam, svakako, da. Zapravo sam mnogo puta sebi postavio pitanje da li ja nisam dovoljno hrabar da priznam sebi da treba da uložim dodatni napor. To je bilo često pitanje. I onda kao, dobro, sad ću da počnem da učim nešto novo, jer će mi to biti zanimljivije, jer u stvari ne znam ništa, pa mi sve novo što naučim tu zabavno. Osjećaš neki progres. Jeste, jeste, tako je. To je taj osjećaj u stvari koji dobijamo promenom. I dok ovamo u stvari taj, to je kao kad ljudi kažu, aha, ok, treba skinem kilograme, da, pa prvih 15 vuče za dve nedelje, a onda kad krene skida po kilo, a joj, ali teško, jel tako? E, to je isto to, samo, jel, ovde idemo kao, bildujemo nešto, pa i čak i kad hoćemo da bildujemo telo, zaista, pa kao odmah vidimo neke rezultate, pa i kroz mesec dana, međutim, kad to usporije, onda nije baš tako zabavno. Onda baš treba da se uloži napor. Mislim da nije to ni samo kod mene, ni samo kod nekoga ko nema fokus i koji ima želju da uči svašta nešto, da se bavi više stvari, nego to je jednostavno tako, zbog toga mnogi odustaju od sporta, koji je veoma
zahtevan način života, jel? Zato što tu baš treba da uložiš dodatni napor i zato nismo svi naučnici, jer ono baš treba da uđemo, što se kaže, sitna crevca. Tako da, ne znam. Ali tebi to smeta kod tebe? Da li mi? Da li ti smeta kod tebe? Što sam odustajao i što, da, što sam... Da. Pa da, da, naravno. Zato što opet dođe do nekog lošeg osjećaja, pa ja opet nisam ništa napravio. Ja sam opet potrošio vreme i opet sam odustao i kad se to ponovi 4-5 puta u toku života, pokušavanja, šta god, počneš stvarno da se brineš, jesi ono normalan. Da ono kao šta nije u redu, kako ja sad to da sad da nadladam, da konačno rešim ko sam, šta sam, čime se bavim. Naročito u periodu gde sad prošle su studije, drugari, kolege imaju neke poslove, što se kaže normalne poslove, jel? I ima i taj moment što naša izreka kaže s kim si takav si, a u stvari ima i ona izreka ti si prosek 5 ljudi s kojima provodiš najviše vremena, pa sad kome se šta više sviđa, poenta je manje više ista. I to ima, to je bar meni. Hoćeš da kažeš da ti svojim drugarima kvariš prosek, jel? Otprilike, da. Da. Hteo sam zapravo da kažem da mi svi imamo tendenciju da se ugledamo na te neke ljude iz okruženja, jel? I par puta sam uhvatio sebe da sam se požalio nekome, jel? Jedna prijateljica iz Novog Sada mi je rekla, čekaj be, Milane, pa evo, ja sam iz Novog Sada, rođena sam u Novom Sadu, ja imam svoj mikrosvet i apsolutno nemam pojma o čemu sad ti pričaš. Ja sam počeo nešto, ne znam, ovi žive ovako, ovi žive ovako, kao što ne, ja da svi manje više gledamo, no kažu, ja to nemam pojma. Ja se bavim time i time, imam svoj posao koji se odlučila da radim i dajem sve od sebe da taj posao ide kako treba, izgleda kako treba. Ja sam birala tim ljudi s kojima ću da radim, ja sam birala s kim ću da živim, ja sam birala kako ću da živim. I što se mene tiče, to je to, ja okolo ništa ne vidim, aj probaj. I okej, eto, pamtim i dan danas to je, evo, pokušavam i dalje. I mislim da počinje da mi polazi za rukom. S druge strane, u razgovoru koji takođe pamtim sa drugarom, ono, jednim od najboljih drugara, prijatelja iz tog već spomenutog velikog društva. Iz Viber grupe. Da, iz Viber grupe. U razgovoru gde ja njemu govorim kao, ja hoću kao ti da imam ozbiljan posao, ti si inženjer, radiš neko ozbiljno planiranje u enterprise firmi, vidi mene, bre, nešto tezgarim, nešto pevam, pa nešto kao učim, pa jedna firma, pa druga firma. Kažu meni, brate, ali ti jedini nešto učiš. I u ostalom kao i to što pevaš, pa mi bi svi voljeli tako da budemo ti. Ja onda stanem, pa čekaj, kako misliš sad ja jedin? Pa jedino se ti nešto trudiš, kao mi smo završili faksa, da ovaj ima ovak malo bolji, ovaj malo lošiji posao, ali ja ne vidim da se neko trudi kao od nas, kao ti. I onda ja opet stanem, aha, dobro, nisam ja onda baš tako loš, on to tako vidi. Dok naravno u mnogo navrata ja počinjem, jel da, ponovo se pitam šta sa mnom nije u redu. I očigledno su mi ti saveti i definitivno razgovori sa više ljudi i sa ljudima koji su objektivni mogu da nam pomognu da u stvari malo pogledamo iz drugog ugla i da nam neko prenese objektivnu sliku, da bismo mogli dalje da donesemo odluke. Hoćemo li da ono, plačemo što smo sami sebi stvaramo probleme ili ćemo da idemo dalje pa da vidimo šta će bude. Kada je počela, imajući vidu da si ti nekako dosta, ako možemo da kažem da postoji nekakva baza kod tebe, a to je onda to pevanje. Pa zapravo javni nastup je po meni moja baza, da. Da, ali htjela sam da kažem u smislu, bez obzira što to jesu povremeno, privremeni poslovi, to je nešto što je onako bilo dosta konstantno i onda počinje pandemija. I onda to što je bilo konstantno, pogotovo u prvih nekoliko meseci, potpuno, i to je onako nešto, spoljni neki faktor koji je baš jako, naravno, uticao na tebe. Kako se ti snalaziš onda u tom periodu? Pa onda na Viber grupi sevaju poruke, brate, šta ćeš ti sada jedeš i koliko treba pare. I to je
to je ono što sam rekao na početku, što mi svi tvrdimo da smo imali ludu sreću da se upoznamo jedni sa drugima. I ovaj, i bukvalno je tako bilo, nešto, 3 meseca, ovaj, po jedan od njih mi da novca koliko smatra, koliko sam ja rekao da mi je neophodno, platim kiriju, račune, ovaj, i da nešto pojedem, jel? I definitivno moram samo da se vratim i na period pre pandemije, gde ja na silu tražim ponovo priliku da uđem u nešto novo, jer je bitno za nastavak priče, ovaj, i vođen time što opet ja kao nemam normalan posao, jel? Ovaj, završio sam i neki kurs web developmenta, frontenda, i sad ja razumem i kodiranje, ali u stvari kroz to sam shvatio neću budem programer, a to je ono ko što sad i dan danas ljudi kao, e, daj radim nešto što se dobro plaća, pa da, ajde, ja radim nešto što se dobro plaća, ovaj, a da nije pevanje, ovaj, onda kao programiranje. I ništa, završim ja super neki osnovni napredni kurs i upoznam se ja s tim, shvatim da neću, gledam u crni ekran sa roze, žutim i zelenim slovima, i to nije za mene, i tu sam, to sam onako prilično brzo sklonio sa strane. Ovaj, ali probao si. Ali okay, probao sam, da, ali me je to dovelo do toga da ja sad kao imam i tu bazu, ali mene ipak zanima malo više nekakav digitalni marketing, sad sam čuo i za to, pa već 2 godine čitam o tome uz ovo programiranje, i onda video neko mešanje tih oblasti. I pa pomešao su ti se slova, verovatno. Jeste, jeste, da, nešto blur ovaj ekran. Ovaj, i onda je bukvalno bilo, e, ajde, okej, okay, pevaću ja, ali idem ja da volontiram, evo, čovjek traži džaba neko da dođe, ja ću da dođem da volontiram, da naučim ja to tamo, i taj digitalni i ti u tom, marketing. I koliko godina u tom trenutku imaš? Pa, 32, 3, da, da, 32, da. I to je vrlo, zato sam te vratila na to, zato što je vrlo interesantno, uglavnom, na konta ovoga što si govorio o nekom stalnom putu i tako da, dalje, spominjući između ostalog i tvoje drugare, ne targetiram da su oni takvi, ali kažem, vrlo retko se dešava da zapravo kao neko, to nekako ispod časti izgleda. Ovaj, kao ja ću sad sa 30, ne mislim da si ti pogrešio, ni neko, ali generalno je atmosfera tako, kao ja ću ja da volontiram, a u stvari ta osoba ne zna ništa o tome. Apsolutno, ali ima neke očekivanja da treba inicijalno da... S obzirom da sam uvek bio otvoren, ja sam rekao, ok, ja pevam vikendom i imam čega da živim, nije problem da dođem ovde da volontiram, odnosno da učim, to je nekakva obuka, volontiranje, da, kako god, ovaj, i naravno i odluka je doneta u skladu sa tim što ja, jel, mogu vikendom da zaradim, ovaj, a da dam sebi novu priliku da ja ponovo uđem u nešto novo. I tako je bilo i odlučeno, i bilo je super što mi je bilo blizu stana. Dobro, to razumem te potpuno, to već žive u Beogradu, je li tako? Nisam, to je bilo još u Novom Sadu, ne. To je bilo, da, u Novom Sadu. Mada i Novi Sad postao kritičan što se tiče saobraćajne gužve. Da. Ovo, jeste, da, posebno od kad nisam tamo, sad se sve više žale, ne znam šta je sad. Ovaj, ali definitivno mi je bilo super iskustvo, i već tu su se izdešavale i neke druge stvari, ovaj, u životu, neka selidba i onako izmer promene na emotivnom planu, i ponovo sam, svideo mi se taj deo posla, ali ovaj, i emotivno nisam bio stabilan, i preselio sam se, i definitivno sam odlučio da nekako menjam stvari, ali u većoj meri. U tom je došla i pandemija, nekako se nadovezalo da sam dobio priliku da budem sam sa sobom, i stvarno da vreme posvetim razmišljanju šta ja to sad hoću, i sve ove faze što sam prošao, jel može to se sabere ili se to potire? Mislim, nekako mi je to bilo glavno pitanje. Jel ja, do kako si odgovora došao? Došao sam bukvalno do odgovora da je to sve sad jedna celina kojoj verovatno fali neki deo. Mislim, nikad neću prestati da mislim da je fali neki deo, ali, ovaj, ali definitivno jeste jedna celina koja ima smisao, i onako svaki deo pridržava ovaj drugi, i prilično stabilno se onako drže trenutno. Ovaj, definitivno sam samo rekao sebi jednog dana, ok, ništa nije bilo bez veze, nijedan uložen dinar u edukaciju, nijedan minut uložen učenje, i to pokušavanje, ovaj, niti bavljenje bilo čime, nije bilo uzalud, jer stvarno sada iz ove perspektive
osim toga što gostujem u tvom podcastu, ali zaista mi je bila velika čast kad si me pitala, bez obzira što je tema to lutanje i nije nešto pohvalno, ali mogu da kažem da sad u ovom momentu vidim smisao svega što sam pokušao, što sam istraživao, u što sam uložio. Nikome ne bih posavetovao da ne proba što više stvari, jer neće se nigde oduzeti, neće se nigde potirati, već će uvek biti zbir. Ajde sad da nastavimo dalje događanjima u pandemiji, tako je, da ti nisi sedao u skrštenih ruku, nego si iskoristio to vreme, osim da promišljaš, što je vrlo značajno, i da učiš. Tako je, da. Ja i dalje imam potrebu, to je, pitala si mi ono pitanje šta mi fali u danu, fali mi da učim. Trenutno ne stižem baš mnogo da učim, iako imam neke plaćene edukacije, ono, pretplate mesečne što mi skidaju pare svakog meseca, ja ne pogledam ništa, jer imam operativne stvari koje radim. I u tom periodu mi je onako nekako, čak sam se osjećao u nekim momentima i lagodno što sam ja kao sam, i dobio sam vreme, nešto je počelo da se dešava bukvalno u svetu, ono, neka kataklizma, a ja sam kao, u stvari, baš i nisam tako loš, osim što nemam kinte, ali tu su mi drugari, pa mi je omogućili to, ali kao, konačno sam ostao malo sam, jer je toliko bio turbulentan period, toliko je bilo nekih odluka koje su me istrošile i stvarno sam bio već počeo da se pitam u kolikom sam ja problemu, i to je onako bio period gde mi je trebalo da budem sam, da me niko ništa ne pita, da ja nađem sebi šta ću da gledam i zašto ću to da gledam i slušam. I nađoh ja tako neku školu Nedima Šabića za SEO i zahvalan sam mu do neba i zagrlio sam ga dva puta sad kad sam ga video u mesec dana, oba puta sam ga zagrlio, rekao sam mu moram. Jer ja sam to pokušavao da izučavam iz raznih stranih izvora i naravno svega onog što sam i morao da platim, ali kad se to desilo, osim toga što sam imao vremena da uložim u to, jednostavno je koncept i on takav kakav je, nešto što je mene totalno okrenulo i psihički i emotivno, i jednostavno ponudio sam se, imao sam stav i on mi na kraju krajeva savjetovao, uzmi, trebate džaba nekom nešto, kaže, da imate drugare, ima neku firmu, neku džaba, napravi sajt, i tako ja uradim, napravim, pošto sam, jel, i ono što sam spomenuo, učio, i kako se prave sajtovi, uzmem, ja napravim neki sajt nekom poznaniku, pa još jednom drugaru, pa ja to sve što tamo Nedim priča primenim, da vidim jel to... Što je najvažnije kad kupiš bilo koji kurs, da primeniš, dobro? Tako je, taj kurs nisam kupio, to je džaba. To je on radio, zašto i on, bila pandemija, pa nije imao šta da radi, pa sedeo kući, pa se družio s nama online. Ali vreme je takođe resurs, jednako kao značajan kao novac, uložio si neko vreme u to. Tako je, tako je. I definitivno, eto, ja primenim te metode i tehnike i počnu neki rezultati. I onda opet sam bio kao, dobro, ali ja, kako ja sad to nekom da naplatim, čoveče, ja sam to tek počeo, mislim, ja nisam stručnjak za ovo, ja ovo ne znam. A u stvari ja to znam, ali kako ja sad to nekom kažem? Ali opet, moja trenutna situacija i ja ne znam šta drugo, nego to tako, ja to kažem, to se tako namestilo. Mislim, kako, ja sigurno ne bih takav kakav sam, doneo odluku, ja sam stručnjak za ovo, to košta toliko i toliko, nego ja nemam para. Ono kao, nemam para, treba mi para, šta da radim, ljudi, evo, ja to radim za toliko para, oglasio se, freelansujem to, i opet neka sreća, javi mi se jedna devojka s kojom i dan danas i njenim suprugom sarađujem, i ponudi mi da radimo zajedno, odradimo jedan projekat, drugi projekat, onda se krenu nadovezivati potrebe tih klijenata i ja zapravo dođem u situaciju da tražim nekoga kome ću da outsourcujem na naredni korak, jer ja to sad već ne mogu da ponudim, toliko ozbiljan nisam, a nisam neozbiljan da sad opet kao ulazim u nešto da dodatno učim i nekakav redizajn sajta i svašta nešto je trebalo se radi, i onda se tražio preporuku od poznanika i dobio preporuku za jednog momka iz Beograda,
ovaj, odnosno koji ovde živi i radi, i on mi ponudi da u stvari, ja sam njega preporučio da on dovrši to što sam ja predložio da se uradi za klijente, a, ovaj, a on mi je brzo ponudio da, pa dođi kod mene radi, šta mislim, dva projekta si mi namestio, te da dođem u Beograd. Kako Beograd, čovječe, ja sam iz Novog Sada, mislim, kao nisam iz Novog Sada, 16 godina, ne mogu ja da idem nikad, uvek sam govorio, neću nikad otići u Beograd. Eto, i sudbina se poigrala sa tobom. mada si, ovi... Mada sam u Zemunu. U Zemunu si, tako jeste, da... Jeste, u pravu si, u Zemunu sam, nije značena to isto. Je to granica, vrlo. da, ogromna je granica. Nekad se šalimo, ovaj... I devojka i ja i tu neki komšije kao ma ne idemo, kao preko mosta mi ne idemo, a mada eto baš i jesam došao u centar Beograda, u Balkanskoj ulici sam radio, mm-hmm. i čak sam i živeo jedno vreme u kancelariji, ovaj, i bilo je to super iskustvo, i taj kolega je sjajan momak, veoma ima mnogo mnogo znanja, ovaj, i definitivno je donelo nešto novo. Imao sam priliku da uz njega kao agencijsku ovaj, pozadinu dođemo na nekih ozbiljnijih projekata, da ja mogu i tim svojim preporukama koje su upućene ka meni, da kažem da imamo mi smo agencija, da. Ja sad radim tu, možete platiti preko računa. Mislim, sve je nekako izgledalo drugačije i valjda se onda brže iskaliralo. I onda sam tu i upoznao neke drage sad ljude i velike sad prijatelje i saradnike, ovaj, koji su se pojavili kao klijenti, i ovaj, onda smo krenuli neke nove priče, i evo sad smo onako, sad se osjećam kao da sam mnogo duže tu nego što zapravo jesam. Je li kraj nekako sada tog traganja? Je se namestilo dosta toga? Nije vjerojatno sve, ali... Da, definitivno nije sve, da. Ali... U nekim momentima sam se pitao... Ono što si rekao lutanja, izvini, ne znam. Da, pa mislim da je kraj lutanja, jer mislim da sam definitivno shvatio u kojoj, ajde da kažemo, bar industriji hoću da budem. Jer i mi u SEO-u imamo to, ovo je industrija, ovo je podindustrija, ovo je klaster, ovo je niša i tako dalje, pa sve dublje i dublje. Ovaj, bar sam valjda shvatio u kojoj industriji želim da budem. Ovaj, i ranije sam sebe uhvatio par navrata da sam kao stidljivo pomislio da bih ja u stvari u životu voleo da budem na nekakvoj bini i da nekoga edukujem o nečemu. I onda je to sve traženje bilo kao, a šta o čemu ja nekoga da učim, šta ja nekome da pametujem kad ja ne znam ništa, da kao stalno uči. I ovaj, sad sam, pre nekoliko dana sam bio ovaj, gost, odnosno posetilac nekakvog meetupa, pa je tu bila spomenuta neka priča da bih mogao biti i predavač kasnije. To meni sve onako deluje sad, pošto se vrlo brzo odvija, ovaj, meni to sad sve deluje malo nestvarno, ali očigledno da ima nekog potencijala, ima neke razlike u odnosu na ovaj, bilo koga drugog ko možda nema način, nema moć da to prenese. Možda samo jednostavno nema elokvenciju, vokabular, ili ima jednostavno strah. A možda zna mnogo više nego ja, samo ne znam to da kaže. Ovaj, tako da, takva pitanja ja u stvari sebi postavljam. Da li je u redu da ja nekome nešto pričam, ali sam negde sada onako posvećen tome da što više stvari testiram, što više stvari primenim iz teorije, da bih ja stvarno mogao sutra za godinu, dve, tri, pet, da ovaj, budem neko ko može da izađe neku binu, nekakvu konferenciju i kaže, ljudi, ja sam ovo radio pa sam udario glavom u zid, nemojte tako da radite, ili ne znam, radio sam ovo pa mi bilo super, zaradio sam novac ili sam nekome nešto doprineo da napreduje, i mislim da ću definitivno ići u tom smeru, da u stvari učim o svim kanalima u digitalnom marketingu, i sad me nekako analitika i previše uzima, i ovaj, hoću da... To je možda inženjer u tebi, da. Možda je to, da. Recimo, izvinjavam se, recimo kad sam imao statistiku na fakultetu, nije mi bila tako strašna kao matematika 1, matematika 2, matematika 3 i ostalo, ali ovaj, ali delovalo mi je da možda bude zabavno,
ali nisam video naravno kao ni jedan student primjenu, da. Sada vidim vrlo, vrlo jasno tu primjenu, tim pre što možemo da utičemo na te statistike i i onako vuče me da se u stvari posvetim učenju postavki, učenju celih workflow-a i customer journey-a, pa negde mislim da ću se u stvari time baviti u budućnosti. Mislim da bi mi bilo zabavno i mislim da je lep osjećaj koji kaže i svaki programer, i ja prvi put kad sam napisao prvu liniju koda, ono kao klikneš enter, a ono ne znam, neko dugme postane crveno. Vidiš produkt svog rada. Da, bukvalno, da. I to je bilo super, kao wow, to me nagnalo da upišem kurs. Krenuo sam iz nekih free resursa i kad sam video taj, kad sam doživio taj osjećaj, vidio ovo radi, a ja napisao kao dve linije koda, super, aj upišem kurs da mogu da napravim nešto, da mnogo više stvari radi. Tako i ovde isto. Mislim da će me vući taj osjećaj da sam nešto nekome doprineo i na kraju krajeva da sam zaradio neki veći novac kroz neki svoj projekat, tako da neću sigurno prestati da učim, a da je sve drugačije, da je sve malo stabilnije i da je možda lutanje pri kraju, to možemo da kažemo, da. Ima veze to, odnosno da li je uzročno posledična odluka da ti, pa ne znam da li se za stalno, ali okačeš mikrofon u klin. Aha, da li ima, da li je, pa ne, zapravo sam ja zvanično se povukao nakon dolaska u Beograd. Ne bih se ni povukao, verovatno još uvek, da se nije pojavio neko za koga smatram da ja neću ostaviti ekipu na cedilu. Ja to nikad nisam hteo da uradim, jer sam smatrao da je ružno od mene da smo mi kao gradili nešto zajedno, jer zapravo uvek smo bili svesni toga da mi nismo mi birani tako kao jao što onaj svira gitaru, on je virtuoz, ovaj svira bubanje. Nego ste ekipa zapravo. Nego smo ekipa, da, koja je krenula da se skuplja tako, ja i kolega s fakulteta, pa ja znao kolegu koji svira, drugara koji svira klavijaturu, stariji od mene 2 godine, od tog pijemo pivo ispred Bajića zajedno, no trenutno nema benda, pa ajde doći s nama, evo počeo i ja da pevam, pošto on već 5 bendova bio do tad promenio. I onda se tako skupljala ekipa i meni je nekako bilo, nije bilo normalno da ja kažem njima jedan dan, ej ljudi, ja neću više. Pa nije to, nije uopšte igra. Tim pre što sam ja bio lice koje stoji ispred. Bez obzira, sad neko sad kaže da li je frontman onaj što radi organizaciju pozadje, ili je frontman onaj što peva i stoji ispred, po bukvalnom prevodu onaj što stoji ispred, jer je frontman, jel? Ljudi su prepoznavali moje lice i zapravo su, zapravo je gitarista radio sve dogovore s mladencima i sa gazdama, a u stvari svi misle razgovaraju sa mnom. I onda ja dođem, a nas dvojica kad dolazimo na nastup, on onda više ne komunicira, nego ja preuzimam komunikaciju, dobar dan, ja sam pevač iz ovog benda, mi smo stigli gde treba, gde je struja, gde kako ide protokol i tako dalje. I oni u stvari misle, a pa da, čuli smo se, ja kažem nismo se čuli. Kako se nismo čuli? Pa ti si Bojan. Pa nisam Bojan, ja sam Milan. A tebe? A dobro, nema veze. I sve to tako bilo, nekako je bilo veoma ružno da sve ono što smo dogovorili, ja odjednom njima kažem, ja to neću raditi. Međutim, jedna godina, druga godina, treća, peta, kako ja više ne mogu, naravno i pandemija kad je došla, ja sam preležao koronu 2 puta, valjda, nemam pojma, i osetio sam napor i fizički, jer kada smo ponovo počeli da radimo, ja sam onda putovao ličnim automobilom za Novi Sad, za Sombor, umesto da se vratim sa svirke u 2 ili 3 noću, ja se vratim u 5 ili 6, jer moram dođem kući u Zemun, i sve to postalo onako više naporno nego što je normalno da bude, i psihički i fizički, i naravno i posao je ovamo krenuo, i negde sam u jednom momentu prelomio da ja jednostavno ni ne mogu da se kloniram, a nemamo ni teleport mašinu, smo na početku ustanovili, da nije realno da ja to izvedem, a da budem dovoljno dobar i tamo i ovamo. A odlučio sam da želim ovamo da budem dobar, jer ne znam, eto, to je
to je ovaj, valjda ono što sam malo pre rekao, želim da budem to. Želim da jednog dana stvarno budem u nečemu stručan i da imam rezultat koji mogu nekome i da prenesem. Kako ja pevam i kako ja skačem i zabavljam ljude, to ne mogu da naučim nekoga. Sad, evo, tvrde, ali ti si to trebalo da nasliš, radiš jer za to se rodiš. Pa, okej, okay, rodio sam se i bilo mi je lepo, 12 godina, ovaj, sad mislim da sam se rodio za neke druge stvari, pa hoću da vidim da li jesam ili nisam. Ovaj, i definitivno... Koliko ti komentari, spominjali smo kad smo razgovarali, rekli su ti, ti si rođen za to, ali rekli su da nekim komentarima, u nekim situacijama je možda ponestajala podrška nekih ljudi i da si možda i zato odustao od nekih stvari. Pa zapravo u tom delu karijere nije. Tu nikad nisam video nedostatak podrške. Ja sam dobijao, znaš ono kad kažu svim umetnicima, svim ljudima koji se bave javnim poslom, potrebna je povratak energije. Jer ako si je stvarno da izbacio, nije normalno da ćeš biti posle baš čitav ovaj, i na mestu ako nisi dobio povratak energije. I mi smo se stvarno tako osjećali. Ovaj, kada ne znam, nemamo feedback na nekoj svirci, naravno da se dešavalo, ne mogu kažem da se nikad nije desilo. Ako ste svirali, ako verovati Balašić i kad sviraš u Somboru i to. Nije, ovaj, ne, naprotiv. U Somboru je stvarno bilo uvek super, da. I dobro, u Novom Sadu, zašto nose kišovarane i tako. Da, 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 da. Ovaj, dobro, da, ima raznih priča i u nekim intervjuima ranije ovaj, koji su bili apsolutno fokusirani na to kao član benda, ovaj, su uvek pitali kao, je li publika stvarno teška u Novom Sadu? Pa jeste teška, ali... Dok li upoznaš ono u Somboru. Pa da, ili u Bečeju. Da, da. Ovaj, ali nije, u Somboru smo baš mnogo, mnogo godina proveli i taj prvi spot smo snimili u gradskoj kući u Somboru i onako u Somboru baš ima lepo iskustvo sa publikom. Ovaj, ali definitivno postoje postoje različite energije. Recimo kad... kad smo počeli u Valjevo češće da odlazimo, ovaj, svi moji iz benda su posle prvih par nastupa u Valjevu počeli da govore kad ćemo opet u Valjevo, kad ćemo opet u Valjevo. Što? Kao zbog duvan čvaraka. Pa, da, kao, ali nije samo zbog čvaraka, kao, nego stvarno kao ljudi su ono, bre, sve im odgovara. I nije to samo tako u Valjevu. Ali to je zbog duvan čvaraka. Ali, da, ja da, kao veliki fan. Da, zato što verovato češće konzumiraju. Ovaj, sve potama. Da, ali definitivno nisam osjećao da mi fali tu podrška, ali sam sigurno smatrao da neću nikada biti u situaciji budem Zdravko Čolić koji sam hteo budem kad sam bio baš dete, kad sam ono na VHS-u imao sve njegove spotove i hteo da budem Čola i peo po ceo dan. Doduše, to je bilo interesantno, ovaj, stalno su mi govorili i tetke i roditelji, kako se ja zatvorim u sobu i uzmem neki mikrofon ili već nešto, nije bitno šta ima da se drži u ruci, i sam pevam i igram. Nisam ja insistirao da ja kao, sad ću ja vama malo da pevam. Mislim, ima deca, radi i to. Dođu gosti, pa kao, ajde da vam ja malo pevam. Ove, ne, meni je bilo da ja pevam, ali zatvorite mi vrata i nemojte mi smetati. Ovaj, i čak i ono kad sam se kao nešto zaigrao, ja izmislim sebi neku igru, pa se sam igram. Ovaj, ali to uopšte posle kad sam imao priliku to radim, nije bilo, uopšte nisam želeo da me niko ne gleda. Apsolutno sam želeo da svi gledaju. I imam potrebu, imao sam tokom te karijere potrebu, obratite pažnju, molim vas, i meni onda lepo, i komunicirajte sa mnom i ponašajte se u skladu s ovim što vam dajem. Zaista sam imao potrebu da... Eto, sad to nedostaje. Ovaj, pa zapravo, to je pitanje koje me svaki dan pitaju, da. Jel ti nedostaje, jel ti nedostaje? Pa ja kažem, a stvarno ne znam, da ne stignem da mislim trenutno o tome. Zaista, ne stignem uopšte da razmišljam. Jer stvarno sam sad onako u fokusu da ispoštujem sve klijente, sve zadatke koje sam postavio pred sebe. Da, osim što si u fokusu, jesi li ispunjen? Ovaj, pa jesam zapravo, da. Jesam zapravo iz prostog razloga što mislim da si ti u jednom momentu ovaj, malo čas spomenula, odradim nešto i kao završeno je, baš onako kako smo se dogovorili i meni je lepo. I ajmo sad možemo, ne znam,
napolje. Idemo, znaš, kao, radio si domaći, možda ideš napolje. definitivno, mislim da jesam ispunjen, i nekako je cela konstelacija, kako mi sad dan izgleda, to si na početku spomenula, ono što meni odgovara. Ja sad više ne moram da se vozim kombijem na svirku ili ne moram da putujem tamo ovamo. Ja sam trenutno kod kuće. Možeš da budeš Zdravko Čolić u svojoj sobi. Mogu da budeš Zdravko Čolić u kupatilu i sobi, jeste. Ali definitivno mislim da sam opet gledao napravim sebi situaciju da baš se ja ne lomim. Znaš. Mm-hmm. To sam pomislio isto dosta puta kao sam ja lenj u stvari. To mi je isto bilo pitanje kao jesam ja lenj ili nisam lenj. Mislim, ili jel da li ljudi kao toliko rade, jel radim puno pa mi teško ili sam ja u stvari lenčuga pa mi teško? To isto nikad nisam uspeo da razlučim. Jer ja sad sebi napravim situaciju da ja ležim po ceo dan na kauču i radim i super, imam gomilu posla, ali ležim realno. Moj tata je Crnogorac iz Ševnika, sa Durmitora i valjda ima neke veze s njim. Šalim se naravno, ali to je onako floskula koju svi smatraju da sam stara šala, jel? Ali ne znam, da, mislim da možda ima i neke veze. Važno da si ti namestio kako tebi prija da. I da si se nekako upoznao šta je ono da, što... Da, da sam uspio nekako da provalim šta mi u stvari da. Treba. Da. Bez kog znanja ili veštine ti danas ne bi bio ovaj Milan sa kojim ja razgovaram? Je to pevanje, odnosno javni nastup? To je zapravo način komunikacije, odnosno neka transparentnost u komunikaciji, I iskrenost, to je isto stara anegdota s fakulteta, kad nas je 2-3 meseca odlagao jedan profesor i pitao nas je jednom prilikom kad smo došli na usmeni, jeste vi spremni? Ko svi, jesmo, on nešto baš lepo raspoložen bio. I kaže on, ma da, već dolazite ne znam koliko puta, ja verujem da ste vi to naučili, danas ćemo da vidimo šta ćemo s vama. Đukiću, koliko si ti minuta učio? Ne, nego kao, koliko si ti osjećaš ovako spremnim? Ja kažem, pa profesore, koliko već učim, mislim, stvarno da znam baš dosta ovoga. Pa dobro, a koliko ti treba vremena još, eto, da ti sad meni kažeš koliko bi ti trebalo vremena da budeš siguran da ćeš položiti i da mi završimo s tim. Ja kažem, treba mi mjesec i po dana. Posle 2-3 meseca odlaganja, dobro. Kaže, a prijatelj moj, kum sadašnji ovako i već kaže, a ja izvadio ovako, dva prsta uzeo indeks i kao spremio se da nam upiše ocene. Kad je ovaj rekao mjesec i po dana, ja ovak spustio. A da, bilo je, da, to sam zaboravio sa najbitniji deo zbog kojeg me danas i dalje zafrkavaju. Bilo je, hoćete iskreno profesore, to sam ja njega pitao. On kaže, pa iskreno Đukiću, samo iskreno. Pa rekao, iskreno mjesec i po dan. Da, i onda samo kad je pitao, hoćete iskreno profesore, kaže, ja sam samo vratio na indeks u džep, jer kao znam da će da kaže onako kako jeste, jer mi to realno nemamo pojma i realno 6 mjeseci da učimo kao mi nećemo i dalje to razumeti, jer zapravo posle shvatio taj predmet bio super. Inženjerske analize su bile u pitanju i zapravo sve što je tamo pisalo mi treba danas i svima nama treba i u životu treba, ali to tad bilo za nas onako nešto, neko gradivo koje nismo mogli da osvestimo. I ja sam to stvarno učio, ali ja sam bio iskren. Ja da bih to razumeo u potpunosti, mislim, možda meni trebalo i 3 godine da ja to razumem, ili 15, 16 godina kao što sada razumem, ali ja sam njemu rekao mjesec i po dano, eto, jer ja sam to onako hteo da se pojavim, ako me čovjek pita iskreno, hteo se pojavim i da šta god me pita da ja znam. To je odgovor koliko ti treba. A ne da sam mu rekao dan, dva, kao što su ovi svi planirali da mu ja odgovorim. Tako da, mislim da je i ta iskrenost nešto, nije mislim, nego to mi ljudi danas govore kada me pitaju za ponudu, kada me pitaju klijenti u ovoj branši kojom se sada bavim veoma često i u najvećem broju slučaja nemaju pojma šta je to zapravo, što je potpuno legitimno, ali nije legitimno da tako ostane. Zapravo se trudim da maksimalno ih uvedem, a malo je čudno to što ne smeš da ih ni previše opteretiš, jer naravno on čovjek ima svoj biznis, bavi se ali time čime se bavi. Ali treba da bude transparentan, odnosno toliko da on zna ako želite da izgradite ono... Apsolutno.
da, da sarađujete. Da, nego nekad onako moraš da im objasniš neke detalje tog posla koji nekoga zanimaju, nekoga stvarno ne zanimaju. Kaže, ne moram baš tako mi detaljno objašnjavati, mislim, imam svoji problema. A ti to uradi, tako to, sve to što ti ispričao, to super što ti to znaš, a ti to tako uradi. Ali u stvari moraš nekad da bi mogao KPI-eve da posle izmeriš, ti moraš da i njemu objasniš, da i on to razume. Tako, da, i da bi mogao da ih postaviš. Istim jezikom, tako da uspostavite zajedničke čitke. Tako je, ali eto, imam feedback da se zahvaljuju što sam transparentan i što sam mi lepo objasnio i što ih vodim kroz to, i onda mislim da u stvari veština koja je moj najjači adut jeste komunikacija i transparentnost i i ta neka elokvencija koju ljudi primećuju. Ništa od ovoga što je neko zvanično bilo formalno ili neformalno usavršavanje ne mogu trenutno da istaknem kao najjaču veštinu u mom portfoliju, već mislim da su to ove karakteristike. Bez obzira na to, ja sad imam jedan, stavit ću te na muke, šalim se, neću, ali si neko ko voli da uči, tako da kao uspomenu na ovo gostovanje, Krojačeva škola ti poklanja godinu dana super besplatnog pristupa njihovoj platformi, naći ćeš, sigurno sam, nešto za sebe da zaokružiš i da dopuniš svoje znanje. Apsolutno ću naći sigurno nešto za sebe, znam i kakav program imaju i naravno u nekom momentu sam pohađao, šta više, mislim da sam PHP učio sa nekih YouTube snimaka pre nego što su osnovani Krojači u školu. Da, da, apsolutno. Veoma se zahvala na takvom poklonu. Super. Da. Hvala ti što si bio moj gost i što si podelio svoju priču. Hvala tebi mnogo na pozivu i zaista se osjećao prijatno i želim ti da nastaviš da stvaraš sjajan sadržaj, zoveš sjajne ljude i imaš mnogo uspeha u svemu što radiš. Hvala. Da, pa da, pa da, raro.